Ja sam ime Brena i lepa Brena sam dobila, sve mi je to nametnuto. Znači, ja da sam birala, ja bi se zvala recimo neka Elizabeta ili tako nešto, to mi je nešto da... Niste da ste mijenjali ime? Ne, ne. Bila, ja... Niste ga mijenjali? Ne, ja, moje ime je uvek bilo... Osobno je kako? Ja se zovem Fahreta od rođenja, zovem se i dan danas. Ja sam dobila ime Brena, sasvim slučajno, ja sam se bavila košarkom u osnovnoj školi. Tada mi je moj trener Vladimir, koji je komplikovano mu bilo da me zove Fahreta dok igramo, ne znam, ja sam igrala ili centar ili sam bila bek. A ove moje, da, ove moje koleginice, one su bile Kata, Mila, bile su sve kratko složna imena, dvosložna u stvari. I onda samo mi rekao jednog dana, ja ću tebe zvati Brena. Što je to? Ja kažem, ko je ta Brena, mislim, prvo glupo ime, mislim, šta, od svih imena neki koji su mogli da budu lepša. Vi ste se proslavili sa svojim drugim bitkim nogama. Da. Jeste li ikad razmišljali o tome da ih osigurate? Nisam. Ma ne, ja mislim da su to, da vam kažem, mislim da su to gluposti, da je, da sam supruga možda od ovoga, ovaj, Beckhama, ovaj, ali da sam Victoria Beckham ne bi osigurao, pošto ona nema što da osigura. Ja živim nekim potpuno normalnijim životom, znači, osigurala sam svoj život i imam nekako životno osiguranje, ali sad baš delove tela nisam. Ne mogu da, ne znam koji mi je deo tela ovaj, bitniji, to ne mogu da se odlučim, eto, to je to.